Kako to? Evo ga message that's i da dvar ranking, jel? I samo on treba, jel? Do, add friends to the touch, evo ga. Vidju. Evo nas tođe, smo li svi? Jesmo. Ajde. Ajde. Ajde, gdje si Andrej? Ajde, my time. Meni ne piše da si ulubio. Ajde, meni piše, ali. Ajde, sad ću trapa. Evo ga, vidi ga u pozadini, dva Raven Kingus. 2-5-7. Čekaj, ja samo da rečem Stanku, da ga obavistim da... je počeo da, se... da je počeo... da nas gleda, da je počeo showdown. Ostroga mi trajaće, dugo mu rečio sam. Andrej. Čeka se tvoj redi. Ne, stani. Stavi 3 men squadljene. Vidje, što? Moment, ovo. Match played 7, kills 11. Hoćemo li 3 evo sa squad? Ajde. Pa neću četvrtog ratara mi da vrat. Trojica evo sa squad ustava. E, dosta mi se. Samo gubiti i bit će to to. Čuš, odmah neko, od nas nek mu presudio sam. Život. A to će biti Andrej, to će odradit najbrži, najbezbolniji sam. Samo reče, ućem um. Samo ti rečeš, 150, ja na 150, 4 kill. 225, ja na 225, 3 kill. Tako dalje, tako bliž. Da se zna, ovo je moj diško. Hoćemo li izlazit novu mapu, staru mapu traže? Ne. Ne. Nije koliko je odavno igra, pa da ga ispoštaju. Češlim. Andrej. Ej. Bio sam opet chicken. Bio je chicken noć s djeco. Ali, ono, sa skladom usta. Jesi, umrli su vam dvojica na početak i ja i ovaj sam zašli. Ovaj jedan išao, pak je naša, četiri ja i jedan. Ja četvrti sa 11 kilova solo skład pas, ja pa ti vidim. Stari doktor. Što se radi, a mora se bi, mora se bi treći bit. Squad dvojicu sam riješio, onda me treći ubi, nisam li vidi gdje. Pravo su bili, preko puta mene. Znaš gdje mi tač, Andrej? U militari ostrom. Ima ovdje militari. Gdje? Ima, pa. Ima. A, naš kakav loot ima se bi. Ne, ovdje. Kampo militar, hoćemo li ljude se zaletimo, evo, odavde vidi. Ne, vidiš mi. Ođen će u mijostru. Staro, dobro. O, tu će biti na 412 možda. Biće na... Ima loot? Ima dobro loot, no je po 15 ekipa. And, ovo je moj Discord. Dobro, brate, shvatio sam, ti si Dac. Dac, Dario. Danas sam isto s Dario sam igra, jede radi. 1v5, ono lagano. Znači, standardna priča. Jedna ekipa s nama, ja mislim. Jedna ekipa, bogu mi i dvi. Evo me, ja u ove kuće. A pa da, je krugove ovdje, sve gdje mi da ako nađeš to, ajde da ako me, bog, loot, pobilo je danas, iš. Ako me, evo ga, skara sam pa sve gdje. Ovaj. Kako smo se mi vrat AVM, ljudi, kako pišlo. Ni pišlo. Ni špilo. Evo ga jedan ođen, evo ga jedan ođen. Ima pušku, joj meni. To bih ovoga išaržuje. Evo me jedan sljedeća put, Andrej. I mene nađe. Ika, i mene nađe. Na šajemku dobro, puno metaka. Eno iz daljine je tako. A ja bez metaka ostalo. Ja sam se skrio ođe. Detkin, detkin. Spektator, me molim ti viš kako sam se skrio bez tebe. Znači ti. Strogo došli. Koki i požure, ja ću panut. Andrej. Znaš što, na trebači in kolumnu da gledam. Na page up. A? Page up. Gdje je to? Gdje je? Ja padu koki, hvala ti. Prejta.
Gdje je to Andrej? A maksi se ovdje, pušti me, iza strlica. Dobar game. Ako nam ovakav svaki bude... Dobro će. Dobro ćemo proć. No ja skočim kod ovoga, a onem koja kurac ostran. Ja obih, ja no kak jednoga, ali sam ostao bez metaka, stavi mi light 3 i meni skuva. Ja sam no kak jednoga. Ja sam noka jednoga, džabe kada nismo ubili, jel? Noka, kada nismo? Možda ga je ubio neko drugi. Što je ovaj Andrej prekrštene ruke drži nešto mnogo. Nešto je ljuto s tem što su ga ubili. Pa opet vama, popaka mi je, da, više od jedno... Ubijen se. A brate, glupo je da ti je, da može da ti daje istu mapu dva puta za redu, neka barem ono ide jedna pa ide druga, znaš? Eee, tako bi, ili, ili, ajde, barem da ide dva puta, jedna dva puta druga, a ne četiri puta, a pa mi jedno dao, no pa bi šest puta ovdje. Zemljiz da može da se preskoče ovaj zid ovom. Dođi ovom, ako smo, dođi piču. Andrej, aj boostaj mi. Ajde. Čekaj. Ajde ovdje. Evo nas. Hvala. Vidje u ovom, molim. Nekaj vidiš da se ovdje odigrava. Neć borbe. Ajde ovdje. Nekaj vidiš. Dosta, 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 dosta. Oblaži se, idemo. Oblaži se da mi je ostalo ovdje. Eee. Alo, racije. Ne može ovdje. Ovu daćemo. Andrej, koga se platite tuk šim? Dva i po. Evo nas. Evo, skači! Nećem, nećem. Vidi stanku, prodaj sa ko smara, 8 eura. Ja, ne bit ga prodaje žabi. Evo, zav. Ođu, ođu, ekran ga sa strane, je. Gdje se ovo znači? Evo, zav. Ja sam broj 1. To označava da sam ja chicken dinner. Čim paket vidimo, čim paket vidimo, trči za njega, ulomi se, mrišti, deri se. Jesi ti ovaj žuti što je pika, jesi? Jesi. Idemo ova dva gangara ovdje, ima je trči ovdje po puti. Ono će skočiti još neko za njih. Neće, ona trči svoj gangar, ima li još kokul? Ja ću ovaj drugi. Niđe Nikolaj grad, druže. Ne, jel? Ne, oj zukre, niđe žive duž. I padoh na krov, nemoj mi na krov. E, dobro. Se direk, kaj je hil te skine. Ajde. Ono. Pa baš tako ono se razdere. Nide ubija neko kolje. A ne puca, jo? Kolje? Ovo je torba nekome, ođe druga. U ovo malo. Svega i svačega. Trebaju mi patike da mi se kupe. Patike mi trebaju da mi se kupe. Sad za ovo doba. Aj ti moja tat. Evo first. Grebe me na pet od ovih. Evo grebe. Se kladiš? Žulja. Još malo pa će početi da me žulja. Ne žulja mi još. Ali se mi... Energy drink. Uzmi level 2! Na jedno, drugo nije. To kako ide, ja ne znam. To Ratko? Je, jes. O, prepoznatljiv glas, onaj blagi. Vičeš. O, sraga mi, kad mu bio ovako preko Discord, to ne? Da bi ikri na mjero. Nije ni Andrej ulakost. To ću naći nešto vrijedno uzimanje. Šta sam neki kalaš, to on baš nije. A ne, još i ne. Pištolj još nešao nisam srećen. Ja imam full na buđe, ja momci imam full na buđe pištolj. Ja imam M. Aj daj o. Što je ovo, M koje se zadimio ovdje, o Andrej puši travu ovdje, tako sam gledio. A što ću, nije što ću, no što moram.
Nije štetno ništa ostro. Brz, brz. Muha. E, ajde u krevet. Ustaješ ujutru u 7:30. Evo, 10 do 12, ajde. Jel. Ima Anglok full na buđan bez svakog. Ja još, evo sad po što znam. Anglok neće apuška nigrat. Neće. Nismo ni blizu kluga, tražite neko prevozno sredstvo, ali... To vi, ja od ovaj zatvor iznut tamo. Evo, vam imam kođu. Dođem vas za level 3 svega, samo što ja kad dođem, niđi ništa. Što je ovo, brate mi. Evo, kao vaš. Evo, level 2. Evo, odijem kondaj da ti donesem. Jo, dobra. Starija ona, ali može poslužiti da ubiješ nekog. Starija, koje godište? Koji je motor? A, 90. Evo, treća loša ovdje. Koji je motor, V10, jel? A, i 90. Daj mi jedan 9. Mini. Evo mini 14, odlično. Evo nekome ljudi, puška. Evo kalar, sve ima ovdje. Ja nemam, čuješ i turbu. Ima li šutrana Ivanova korita? Zbog mene, samo zbog mene. Mah, odzac. A molim. Nemam tradira. Brate, znam, ali pito. Prosto. Da mi je nađu kukavcu. Eto, to će da bude hemu. Da mi je kukavcu naći, samo... Kažu fanovi, Niniju da osvaja chicken danas i da ga vole mnogo. Ja? Reči fanovi, ja nikom. Ali moj mi se, brat, molim te sad ođe. Te zamolim. Gdje se te puška, molim? Alo, gdje su kraje? A? Jeste, evo je... Da, nini, da ako nađemo Tomzu. Tomzu. Tormo, Tomza. Tormo, vidi, Tomza, vidi. Što je ovo? Svega ima danas ostroj. Evo, našao sam prevozno sredstvo. Jesi li? Jedan Jeep Lagani. Imaš 762. Spreman sam da vršim kompenzaciju. Imam ja 30 komada, a ne koristim ih. Imam neki UMP. UMP? Oli 9mm ti pokupim, moću. Imam neki UMP za kompenzaciju. Mislim, spreman sam za kompenzaciju, mogli bi nešto ponuti. Mogli bi se dogovoriti. Čekaj, samo da nađe, da ako nađe level 3 nešto, oni što skoču ovaj grad vas da nađu level 3 svega. A evo mi, ničeg. Najviše što imamo za sad je ja level 2, ovaj, kad si gost? Ja imam level 2, kad si gost. Scar L. Mili. E, za Scar bi ti već dao i mini, i M-ku, i sve metke osam. Imaš ti vertikal? Molim te, daj nešto bolje. Ja idem put ove strane, gdje je Andrej Poš, a ovo je sve izlutano. Sve što vidimo. Imaš ti holografiju? Ima li ko holografiju? Oba su mi upotrebi. A Dios. Sve izlutano, majko. I ođeno. I nije mnogo naša, to je svi ono reći. Evo Red Dot ima neki dobar za kompenzovanje. Ajde, trčim ja put vas tam. Ajde. Imam neke dodatke za kompenzaciju na ponudu su. Pa, što nudite? Imam neke fore gripe, imam neke Red Dotove, imam tu tako ti stvari. Imam neki kalaš sa 120 metaka. 3 first aid i tako dalje. I ja imam 3 first aid. I full na budžen scars. Ja imam 1 first aid, 5 energy drinkova. E sad da sam ja na tvojem mjestu... Ja imam 4 energy drinka, jedna sam puka zato što me skinuo do hiota i kad sam pa iz noga. Znaš koliko sam imao drinkova, Andre? 20. Ja pre neki dan...
Kad sam Chicken Dinner bio 15, sve sam ih pio. Kada ne normalno? I ja. Bez veze ono. Pio sam ja bez veze, vjeraš? Kad adrenalin mi je došlo malo full speed, full healing. A to, bačiš painkiller, bačiš energy, eto ti full si. Kada si adrenalin bači? Imam on. Još ja bačim 3 i... Vidi taj koki je što smo radili kad nismo pričali o strogom i kako smo se razumijevali. Što je ovo kako progovori holografik. Znači sve nas je djegovice okrene jedan kod drugog. Bio. Da nije ko vidio vest level pađe. Isto se pitam, ili torbu level 2, ne daj bož. Ne daj bož, ne. Jer mogu da je ovako oslab loot u... U evo za harbe, svakog ja ne vjerujem isto. Što nađe? Pogledaj se, nalazim emke, nemam džinu, bačimo i metaka, loot. Ja imam ostroga 500 komada, evo level 2 torba. Ja imam 108, ej dem da makro odinimo. Ja imam 180 metaka ovih za skar. I ja 205. Ali ima bi dosad. Šest puta veš. Ja imam full sve level 2. I evo ti imam 556. Ja to nalazim, ali nema dje, vjeruješ. Med kitos. Zahvaljujući dat. Dvije bombe. Znaš koliko imam bombi, Andri? Samo znam pokažem. Dobra, Emjal. Ne. Oli je kompenzovati ima dodataka. Jedino ako imaš supresor za ska. Ne. Ma flash hajde. Ništo. Proda sam. Bačio sam mini 14. Evo je barijera, ja da najmi idem. Kukala na majka. Sad je on auto što sam našao pičkut. Mini polo preskut. Zađem na pol, pa moramo preskakat, bježi ja da ne bi vidjene mi. Šta sve ovo? Evo na jeep, nisam ga vidio sad. Evo ga tamo. Ja vozim, alo, ja sam ga vidio. Aj, nini. Evo me za sekundu. Ja vozim. Neće. Mini mi se to... Imaš sprat, molim se. Ja ću da provjeriti taj sprat da će sve gurat, eto. Ako nađeš to, molim se. Da nema u bandaže. Evo, 3 vest, nađu ga ovdje na sprat. Jesi li ostavio? Ne, otkrive. To što se ne ide. Prosto, meni je ostavili ođe na otvor. E, dobar vozač, e, dobar. Uš, nekako da. Ne, idemo, znaš. Ođe. A čim stiđe med, uzmemo sam. Mali ko bandaža od vas? Ima ja, brat. Koliko? 10. A moli, daću ti... Imam 3, daću ti 2, imam med. Ovo je ovdje nas, ilamo ljudi, dolje nas pušti ovdje.
Evo ti first aid, on što ti. Nema para ili nema skafandera. Ili nema čizama, nema para da kupi. Koki. Dva ćemo da. Nemoj zaboravi. Dva ćemo da. Neka stvar. Treba će tebe, ali dobro. Kupi pain kill. Treba će se na prvu i samo insvil. Viška. Ajdem. Svirajmo. Ej, vidim, reći se se zna. Imaš li Andrej ovaj, kako se zove, govno? Vertikal još jedan. Ja sam, ovo. Majke. To je reka, koja je to reka? Nećemo pijaški, Andrej. Ali se sad držite blizu, ovdje nima neko. Pivo. Mora onda se izdvaja. Dobre. Nini, spremno sam da se odrek, nemam produženog šaržera za dobro ime. Gdje je? Samo pravo. Tu. Sve se naš. Neka puška nije. Evo dva torba. Bogu i... I narod. Ali mi je FPS nešto bagalaga. Ove gradove velike. Majku mu je. A ping isto bole sa naš što radi. Ti nisi bio tu, druža, mi nismo mogli LOL upaliti ispod 150, znaš? On isto ne vira. To šansi nije bilo LOL ispod 150 da si igra. I to smuđi u grad. Vidi, neću naći devo 3 glavu. Nemoj ni ti ići, vrat, na dan, tu da se mučiš bez zeze. Kaj imaš što vidjeti. Ili ideš na 10 dana, ne bi mogla što vidjeti. Ne zadao. Poslušaj mene, to ja sam bio, nemaš ništa da vidiš, ne radi. Supresor za skar! Da. Sad već može kompenzacija. Pa je li rekao da mu da će vrati par? Čuješ, Andrej? Može već kompenzacija za dobru dobru. Nikako. Mrš. E, da ne živi se. Ne slučajno iskoči. Omači se, jeba me, pas, što je ovo? Da mu dam onaj, neke dodatke. He, dobro ga pop. Evo ti, stani. Evo ti ovo i ovo. Okay. Ide mi ništa od ovoga na skaros. I ni ne imam. Smorit ćeš se jedno uzmi taj 20 eura, idi njeđi s majkom. Čuđe će 20 eura, maksimum. Gdje, ja ću 20 eura, a pođi, hoćeš družu, 20 eura, me neće gleda doma. Pedana. 20 eura, 40 tiketa, uaj. Zlat. Imam 6 first aidova. Joj, puca me neko. Jel? Jesu. Ja sam čuo metak. Nakrao sam bio, znači ima ih tu. Ja sam čuo zidje pukle. Znači nisam ni ja šaša. Na kraju ćete biti u taj hotel
jer će kiša da pada i Milija će mi biti odličan. Dede. Ova su me dvojica ostavili 20 km. Čuš, mi će ostaviti. Ti se mi. Jeste li izlutali cijelu tu zgradu, kuka? Ne, bo, ne, ja se ne mogu snaći nju, se ulazi. Ja, čeng. Smajlaga, čengić. Lijevo je neđe, s lijeve strane puca, sad ću ja da ležem ovde. I, da ih vidim. Evo, pucaju po meni, bret. Po tebi, jel? A... Okle, pucaju, koliko? Ne pucaju po meni, no, po tebi izgleda. Po meni, po meni. Na gdje su? Eno ih na brdo si laze iz brda na 330. Evo si laze, jedan, dva, dvica, ja mislim. Možda više. Hangar, oko hangara, ovih jedan ide... Eno ga, jedan je na hangar, eno ga, nini, vidijete. Vidijete kako si lagana, 335, na ove, na hangar. Na ove paket, eno ga, vidiš. A jeba se ti majko. Maksa, nemamo optiku za to. Mi. I evo je barijera, mi idemo na ono auto naš što imam. Znamo gdje? Ko zna gdje? Upremo. Ja, idemo barijeru, moramo ići. Ili on ili mi, sad birajte što ćete, idem. Ja bi on jesno. Ja bi mi, bogu mi pa. Ajdem. Padi mi Maksa to leo. Nemoj malo, nemoj se jedan pored... Evo, moguće da nek' onda nije ni četiri puta skup naš. Evo ga desi. Da, ne taka. Bro. No, krasno. Bravo. Prilazimo... Ubio sam ga, evo je barijer. Lutaj. Dakle, ima još to. A znači, još jedan ili dva su tu još. Minimum. Ništa nima zanimljivo, EMK dobra. Nemam prostora, ni zašto se veci. Pogledaj ovam ti igre. Gdje je na auto? 8 puta scope imao sam. Što imam na level 3? Ništa imao, da vlaci. Tak što? Paint. Ajme demo. Gdje je na auto, brat? Ja ne znam. Brate, mi smo mrtvi. Što? Nemamo kola, a ova će barijer za 3 sekunde da počne da nas razvaljuje. A dobro imamo, ja imam 4 first aid. Ja 6. Pa dobro, klik mix i trči. Misliš? Kad vam dođe... health i kad vam dođu do ova slova A. Ono, kod auto. Vidiš? Na pušku. Evo onda si gledaj. 3, 2, 1, sad sveca. Hoću li metu zeti ili first? Bolje first, pa posle metu. Bači first jedan ili. Metki čuvaj za posle. Iđi me, sa strogam isto health imam, isto i gubimo. Al dobro, posloži smo on je lagan. Ne, nije uzao jedan kill. Jesi jedan da je drugog ubi. Eno ih. 200, trče on uda. Imam ja 8 puta scope, ću li stajat? Neka, idemo ovo malo udesno. Gdje imamo zaklon u njih. Udesno. Vamo gdje se ja pošao. Andrej, znaš kako pre upucan, druži. To je čud. Ja healam, 3, 2, 1. Koki, mora si bači i te id. Healaj se, koki. Gore su među hangare, tako da se čuvaj. Pa gdje umrije koki druži, sad živi ja. I believe I can fly. Bogo mi za 3 sekunde kreće sljedeće, a ljudi odmah kreće. Ja bačim samo dvije bandaže.
Ja nemam, daj mi, a ništa. Moram da idem imat. Nema što da gledamo, trči, ali oni su otišli. Ajmo za 10 sekundi barijere, ljudi, što on? Ova će da razva... Ova će da nas... Stvar... Ova će stvarno nas izije. Još kad sklopi se. E, još kad se zatvore i kraj sveca. Poliko će da nas... Čini mi se da smo brzo dobro, lagano. X, X, X. X sveca, nema što dođe. Dođe... Rak mi izi ovaj. E da vidiš kako djelake se spoji. Maj. Uj, puca me. E bom, ja sam reka sveca, ja sam skoro... Ponatujem. Ja isto, ali to nije meni od interesa. Med. Hilajte se, hilajte se. Vidi. Bravo, Andriš. Vidim na kvar. Kar ste mi umrije ćemo bujice, noj. A ti ću se jedno umrijet od barijere kad te dignem. Nećeš imat kada se nakilaš. Ja sam ubio jednog. Ja, velim bješte, mojt. Bješte, ovaj mi noka auto. Znam, vidio sam, mojt. Osvetio sam, tu bio sam. Dođi, Andrej, diži me, evo me skoro u barijeru. Ne mogu, brate, si lud. Nema šanse. Možeš ostroga, mi mogu gasiti. Jako sam svecam, ja bi umro dok ne tebe digne, 10 sekundi u barijeru, biči. Mogu je to. Jak je ovaj Andrej, pa što sad ćeš sam, jel? Aja brate, 10 je živo još, 15 brate. Aj, zvučen to zadnje malo pojena, što možemo izvući. Aha, evo ga vam 10. Gdje majku. Evo ga. Masi, ko mene 8 puta skup, ljaks. Pa što ću? Eno vidi gdje sam, ti možeš me lutati iznutra. Dobro, ja ga vidim čakve. Eno ti ga. Lijevo. Eno ga na front. To dobe kill. Ja ga ne vidim. E, Andrej, sad je tvoja prednost, imaš najbolje slušalice, vjerovat. Pogaš na bombu. Andrej, pati. Neka, čuti. Pa ko? Ne znam koga me poznaješ. Upoznaćeš se. Ćao, ja sam Anica, ti. Vidiš? Aha. Sam čuvaj me. Što je radi ovaj? Kako bi ti
Vidiš jedru? Mi drop sad je. Ako ga uzmeš i preživiš imaš od mene uradno. Da ispiješ tu četvoricu, zvanično si ne budu. Nije. Eno ga budu. Uff. Moš, moš, ajde. Gledao. Ajde, kao! To, doktor! Bravo, bravo, skillaj, skillaj, skillaj. Pa ja ću ti doći. Trmaj kupi pa. Imaš što sedbo? Ne. Ne laž. Ali ima bandaža. Neka, čut, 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 čut. Ja, ništa se već sad. Bravo. Doktor. Da, ako taj drop ima med, da stodim. Enog, enog. Dva! Jedan na jedan! A veđi mi helte druže, ne sir! Nema ša, nema sile, ni kacigu nemam! Ni bomb! Čekaj, neka. Samo prvi da ga vidiš, i pečeni osr. Fetum! Če mi mi sobo? Pušti ga sad do stroga. Neka ću ti. Ne, da čučne, ja čučnu ću. Bolje mi. Gdje je ta sisa? Eno ga. Eno ga! Eno ga! Neka, neka. Daj mi, daj buka. Eno ti ga, tvoj ili niči, krste mi sve to. Tvoj, rak mi je da pogledaj, gdje ako korak napravi. Je li moguće? Dobar, kako sam dobar bre, kako sam dobar, mogu li titulu da, mogu li ljudi da mi date, možete li da mi date jedan trofej, da ga okačim na zid, da rečem najbolji sam igrač ove igrice u svijet, a shvatate li vi mene ljudi, a ja sam najluđi i najbolji i nas, a najbolji sam na svijet, najbolji sam na svijet, najbolji na svijet, razumiješ ime ti? A treba mi orden da časti, treba Filip da me poča... Orden časti, naši! A najbolji, a najbolji na... A najbolji u istoriju Danilovgrada i šire! Najbolji! A najbolji! Bravo, doktore, osram. Evo ti ga prvi, kakav ošće? Ne, je, stalo dobro. Je ti ovo prvi, nije? Što? Čuti da to? Makš, naš, kako mi se ruke tresu, druže, sam protiv... Šest ljudi ođe, riješek ekipu sam, druž. Ima killova, druž. Šest, druže, vidi ovo biste, majko. Pušti ga ovaj put, neko.
Mexican dinner. Ajde Andrej, start, ready. Beli se mi za sad se pobog ostrogati. Stavi tri mene. Aj, ready. Koki. Ostrogati vidi da sam opet nastavio. Bez kacige, omrčen pancir, jedva, znači, ubio sam ga sa zadnji šurver, dva šurver sve što. Eto, pušti, još te ođete i tada si. Evo, ako ti je vi nervina chicken dinner, ne? Kazi. Majko, pa tebe, ti si imala da... Mene je 100 puta teža. Andrej, ostroga mi stvarno si do oce, bez evancijus. Jesi snima? Jesi, sveca. Snimlja dokumentovan svega. Ja sam svjedok. Srdnik. Samo svjedok. A što izbačiš na YouTube, jel? Što veli Stanko, molim te mi reći. Veli Stanko, jesam li bio prvi, izgleda da nije gleda. Reči mu, ne nosi ti, lunju mu napiš. Ovo je kao uzet tu. Ono, sam osim. A sjeća, prvi game, ovo nam je bio drugi game, a prvi smo umrli ono sekundi, kada je reka Andreja, ako ne stavimo oko, bit će ili dom. Evo military base, ostrogom. Na hangar. Ne možemo to. Vaj. Gergopol. Andrej. Gergopol. Andrej. Malta. Maltas. Ja kako skačem? Ja ne čekam, a mi rečeš Malta odma. E, posroj. Evo Stanko, veliki slovima sve na moj da ložeš. Jes, bez da nima. Tako i mene drugo govori sad mu. Čuješ? Skačemo, tačno, gdje ovaj žuti, oh, imamo ekipu s nama. Ok, neko dođe na Siriju, ko? Ne, sad imam ošićaj da bi sam bar... Iđa, ovo me je prolećih ispred glave. Koki, preuzimaj u kuću tamo, kod hangara. Pa nem li prvi, neka se nam odmurimo. A ti si poletio daleko od nas usta te. Znači da ih ubije, brat, kada ga... Gledaj sad, kad ono, mi gore čitamo samo dva ranking knocked, dva ranking kill. Pa no, što ćeš drugo da ti da? Sad se, sad... Evo sam ja zvali jednu bombu. Sad se nahvalio sa... Eto me ja, imam jem. Ovo imam ja, kalaš... Mili... Neči, kako je neprecizan, majku mu jebe, jedna sam ubio ovoga sveca. Najgora puška, na igricu. Previše neprecizan. Kompenzator, njemu treba. Njemu treba... Kurjeća. Najgora. Knigricu. Eto. Koja? Koja će biti nikdo. Ako me ne izbušim ja neko sam. UMP je bolja od njega 6 puta. UMP je najstabilnija puška knigricu. Ne možeš da uporediš. Diješ kako jedan nasložio meni i koki je sa onim... Agu. Aug. Najjača puška. Ja sam sa ovog složio, čini mi se... Znam, e isto tricu, tako... Isto tricu sam složio sam bi. Pa mi je ovaj drug. Što igra sa mnom... Gledamo kad si majda ne skillo. Plus uzeo 3 kilo, prije toga 6 i onda sam uzeo još 2 i pa... Dost. Koliko si, znači ima kilo Andre? 11. Ja 9. 11. Ja 13. Jel Stanko nije vidio za koči mu internet na telefon bio, jel ga se psuje. Pa može ovo da vrati. Ma možemo. Jel to... Twitch? Ako mi ide skinemo Twitch? Mu nisam ja na Twitch nosa, na YouTube. Kak se zoveš mi nisam? Andrej 2577. A bravo, što dva... Uzzzz. Pa... O, ono od Warven Kinga 257 ti je poteklo iz imena Andrej 257. To 257 je... A ne znam, brate, stavio 257 neđe prije. I... Ono...
Davno sam to ostavio, mabom bi 5-6 godina ako ne više. Oj, oj! Dje. Džefrk. Nema. Koki se puca. Mogao bi mi dat Koki kratko obaveštenje o njihovom trenutnom položaju. Aha. Čekaj. Ako sam dobro shvatio, kuća na 205. Hvala. Ali ima UMP, je odač. Hajmo ga. Oštećen dobro, kacigo, ja mislim da sam mu dobro letio. Pokrivajte me, kumi me bol. Ne nagrdi me. Omrčio me, vrat. Gdje ga je, tačno? Evo ga, kuća 140 bila, ofucanova. Čujem neki motor. Mogu li mu ja skrovo od ove priđe? Čekaj, doti, možda nekakva bomba ću ga dići. Uskar. Koki ti umro, druži? Ne laš. E sa Koki, spektetaš ti me? Spektetaš. Jel ođi? Evo ga, majku mu je ben. Preskočio je on tamo. Evo ga. Evo ga, mater mu je ben. Nekoliko gdje? Jedno ga, jedan gore. Zvaj, ođi. Viš, treće je drugi put, reč. Da, mi krug. Bići. Ubij onoga da ne mogu da livaju, molim. Ja ti je to repu, reč. Bravo. Riješim. Ja je sad izađi. O to ne mi radiš obrazati sad kad si ih ovako riši. Ne, okolino ćemo, aj Koki ja te čekamo. Ima li bombu to? Ima svega i svačega, brat. Da ih je živo, ostroga mi 30 odmate, ostavljamo da ih sve 30 sam pobiješ. Al pošto je 60 ostroga, kojim jebe mat. Još nijedan ima neku opremu fulls. Ne, okle, maj, si si mene skarove, majke mi. Čekaj, mislim, ili ba, bombu kod vazvice? Jes, ne znam, jesad ja ima jedan. Čekaj, gdje spati, ođe on. Tu. A, zna, ima bomba, aj, bači se. Čekaj, ne gdje bombu, da uzmemo, bar mu ih poje nazove ekivu. Što, Andrej, ostroga mi proda bi... Sve nastoje za... Aj se čekajte me 10 minuta da jedem. Eto. Taman da me ispoštuješ. Što bi da nastaviš da igraš, jel? E, dok li on dođe. Ajde. Čim dođe, taman će vam naći bombu do tada da se raznese, dok ili te... A ja odoh isto da jedem ostrom. Daca te spektate, a to ti je velika podrška. Je. Pogledaj koliko on želi, on ima bombu. Hoću li mljevenu plazmu ili onu običnu? Običnu. E mi ću no mljevenu, baš vinjati. E ne moj, baš evo. Nije da se me pita, nije što se me pita, a no eto. Ali level 1 pancirović. Nervira me što ja nikad ne lazim u ove gradove kad skočim nikad ne nađem ništa ono level 3 helmet tipa
Full tako komike je stvarno, ono, znači jedan level 1 ili nešto, level 2 overlave. A ovi streameri, ovi smradovi kad skoče... Skoči. Oni skoče i nađu 48 različitih level 3 helmeta i slični izglede. Ja ne živim. Prejako je ovo vino, prejake su reči. Kaka je lupa? Ja to uvazanjem nešto. Al' to je neko luta. Bombu sam našao za onaj, za hitni slučaj. Da se razneseš, jel? Pa aj. Neću odmah, dok i dođe, dok njih nije dođe, naravno kad. No da se raznese, za crkvu i za Boga. Za crkvu? Ne, i za Boga, živjela Srbija. Imam 450 metaka za ovaj skar, a ako uzmem još jedan, uče mi ranoc. I ništa ne daš. I ništa, mi nije važno. Našao sam dobar ben, ja bih samo da sviram, da se opustim. I to je sve. Učin. U krug si, barem. Zasad. Ti out. Sad ću ja zapucam. Oštetio sam ga, ojadio sam ga. Evo ti ga drugi. Bagi, ono je ulaz. Gazit. Ne gazi od. Pote mi išao. Pala ga. Ja ću ih petaka, rekao da je stoši imao. Ga bađi. Giba. Nekako velik oca buđi. Uđi u to, vidiš to, te dvije kućice pa tu u sredin. Uđi, molim. Sad ću. Samo ja vas da neku pušku nađem. Ja čao sam ovdje neki. Ja sam tu jedan put naš, a me tačno ono gdje sad bi. Kompenzator sredstva. Zašto? Za skar. Neko me preži. Neko za skarom čujem ga, dovoljno se čuje. Valja, pukne na me drugo me džipu gumu. Skupa, da ti glavu mi sve. Da što ti ja krivo ušte tebe. Ne vidim tebi na ovome, što? Pain. A to još ne pote. Aha, ne vidiš, vidiš ih? Gdje? A? Toma! A pokaj, samo. Buk! Stop! Lagano.
guma. Kako noka onoga. Ili živ? Jes brat, dvojicu vidio sa motorom, sa ovim iđe idu. Stanuli su mu, kao. Jednoga je noka, jednoga je. Andreja, ukratko, mogu li ti što? Ne. Ukratko. Pa aj ne baš. Evo mi ja. Evo ga še dolu. Jesi ti kako biti? Karo me... Minimetarski promaši, sam da ga ja, kad bi ja našao karo, gdje bi ti što je pustio za vezu. Niko, znači kako igram s karom, Andrej? Jebe. Ja znam, brate, svaka tebi čast je to tako voli. Ne bi da se fali išao. Uđi. Kako ne bi? Buti ti treba. Aj, izlazi, no? Jel... Uspo upaljača. O, to, kako se čuje, mislim, ga je ubio. Najteži. Mislim, da ga je ubio. Najteži. Ubio ga je, ubio ga je, mrtav, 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 je živote, mrtav, vidim puška kako, kako lebdi u vazduh. Lebdi. Ajde, ga vidiš? Eno ga vidio sebe. Ja, vidim sve sam. O, ima neku vrstu snajpera. Kar ima taj. Vidi 14. To bi naši rekli jedan manje osta. E, kad čuješ ovo koki, aha, neko je riposro. Medas čovjek. Aha, je najgore nešto kad čuješ. Kad ti se glasa glavu komu da s ovim karom. Nema karom. Što imate po... SKS. To ga čujem, savršeno ga čujem. Samo da vidim gdje. SKS ima se... Da su nama... Rekli mi smo... Puta ovo mori sve, sam ja sam na poziciju. Čuš, što bi ti rekao, ne prodaj poziciju. Bombu sam uzeo za hitne slučaje, ali... Ali, za slučaj sam ubio ostro. E, svjeca, ako se ne ubije, bez svakoga, ako me mrče, ima da bježim da se dignem. E, vidjet ćeš uću. Bači sve i samo bombu stavi. E, no, sve naš trad. E. Da sve bačim i da se zavetim put njega. Gdje ga je? Ste ga vidjeli možda? Nisam mrčao baš. Nemoj, nemoj, no te, ajde, čekamo te kad si dosad event imate. Nama ide u pojen isto. Vrati! Mi nije sam metan. 15, šta će mi za kalaša i gnjili i gadni. Lijevo se neće pucuju. Tebi je sve lijevo, brat, evo ga vidiš. Eno ga, Andr. Stani da ga, da ga. Lijevo, lijevo. Ja lijevo, samo ti gađi. Najs. Jesi gubio ili si gnoka? Gubio sam ga sam i vidio. Ja, gdje sam ostavio, ja onaj buđi. Ođi dođi. Buđi, da. A, kako sam ga za raciju opremio bio. Mili, ja mislim oni su u kući, ja ga ostavio, ođi dođi. I pršunja se, ali bogom sam bio sam u kući. Ja se stajem da se popuca, ne mogu ubije neko i mene ne mogu ubiti. Nekad ih ti pucaš. Ja neću se dolazi skupiti. Što? Si ga instaliraj njega i kliš.
briši ga, ako ne mogu već, ako ti si igra apač. Gdje mi se igra, samo da mi stvorim kontakt. Njemu si igra apu, bugaj, od tako još što neki, kad imam svoj Discord. Vić, Andrej, u što hoćeš da će te odrat u Clashu, jel? Ne igra igrat se druža, to ne igra. To se meni igra. Ali za to neka dođe, u neku uđe se s kompjutera igra ostav. Ajde, neka me proba, neka me probao bilo koju put sa činu i strategiju na, na kompjuter odraću. Ali, ali ja, da ne pričam, to bi tu jednu da ne, da 100%. Ne, da ne pričam što bi mu bao što Petrić isto strategiju napravio. Je li dobar strategij? Uuu, miči. Evo ih. S motorom su sve, sad će ih ne grdi. Je neko ti u tu kuću tu ispred tebe? Ni, ni. I ovdje niko srta. Ne, pa je auto ispred kuće, bez razloga. Ne, ono, ono, nijem auto, ono mu se auto spavna. Mislim, nijem auto da se može voziti, ono, ono... Što samo tu stoji, na ovaj građenu. Kao ovo. A nije, ja sam mislio da može da se ozijem. Ovo su najveće kuću gdje su Andri. To kad ti ja vidim u Gigabos... Treba ne... Kažem ka... Pansiramo. Kar, da. Kad bi mi dalo kar, ja bi mogu mi dobro funkcionisati na ovaj game. Možda bi bio još jedan... Chicken dinner. Military West level 3. Ajmo, brad. Ja ti kažem prejatku. Zatvori ta vrata, barem misle da nije tu. Nek misle da sam tu, brate, da ovo što prije trsim. Čuš, ja? Ako... Ja se zaboravljam da su ovo skladu, imaš. Uzmi uzi, pič. Ja, ovo još jedna bomba, za hitno slučaj. Jednu bači njima, jednu sebi. Pošteno, vidiš. Pošteno. Da ne može pošteno nije. Imaju i oni bombu ostru. Neke bače ja ću izvraćat. Pištol je napunjen ako se s nekim posvađa. Gdje sam ostavio buđi. Da se ti im pamtiš ova mjesto i kola, rečem gdje sam ga ostavio brzo. Pravo, nije tamo, tamo kod te kuće. Ne. Ne te. Pravo, tamo, pravo. Iza te kuće ti bi. Mom reći da sam ga tamo. Niši. Jesam svega. Tamo. Ne, ajde, blizu je, odak malo piške sad da se ne otkriva. Ti je lijevo vam? Ni, ne znam. Mičke tako ne znam. Ja vidim je barijera dva koraka odavde. Sjedno da se ne otkrivam. Pa idi pješke. Pa evo idem brud. Da znam gdje si ga stavio. Da si šetim. Skari kalaš, dvije partije zaredno čuda radi. Tu drugu makni, slobodno. Slobodno, ovaj kalaš za bačice se. Majko kupa, najgora puška na igricu. Nije bogovit, buče sad jedno četvrt s njom, jedno četiri. Mi smo igrali squad, ja, Brajo i kuda. Jedno ti ga iza kamena toga jes, pravo, Andrej. Jes. Andrej, taj veliki kamen. Veliki, tačno, na 280. Jeste ga vidjeli? Tu iza njega. Iza, ovdje, o, brzo. Ili je sinko njegu, noj? Tačno. Robaj ga bombom. Sinko. Nije sinko. Neka me ubije svejedno i ovako, evo ga. A, lijevo. Jedna puca, vidim ga. Jeba sa ti majko. Vidji, trojica ih je nabrzo. Kako si peče, rešo. E da ti je karo mjesto toga govona. Puške
Uf. Ostroga mi noket za malo. Da je po njemu put salo pa prosto jedno. A ima i ovaj snajper. Da, ima. A ima. Sa puta. Ili neki snajper, mora. Zašto naše? Eno ti, eno ti. Što su njih trojica na jednoga Bahovića? Da, će neko od ovu do svoju. E kad dođe, ubi bar mi na ovo te... Sam mislim za ono drvo da je on. Jel to nokan titan? Nema, mrčan, brat u glavu, sam ga strefio dva po jednom. Al nekoga je nokan. Nokan je nokan. Gdje je drugi? Ja sam... Eno, eno. Ko drve se to je? Level 3. Kako sam ga dođao sredica. Leđa te puca neko. Nije, nije, on ispred. Nije, nije, oni su, oni su. A da čujem i ljudi, možete da me ne dirate dok igra, bro. No. Ej, bombe bačaju. Aha, evo ti tu si. Samo na brzinu nema što je. Enog, enog. Emka, dobra, moja slobodna procjena. Nije, no. Sao, ja pucam sad i oni i jedni i drugi. Sakni ti za toga drvet. Evo ih iz prve ned. Tri ekipe pucila. Četiri ekipe, vjerujem što me pucio. Evo, bez svakog osta. Bombu, Andrej, nema, što drugo? E, ovdje je peti svecan. Ubačim bombu gore. E, Vili mi vjerovala da sam ovo upravo pobjega. E, ja sam sebi ne vjerujem. Jer su ovi ili preloši ili sam ja predobar, znači nemam treći. Ajme, tega li je. Lijev, gdje lijev? Nije. Puci, on je ovaj motor, misle da je moj sese. Eno ga desi. Kako su glupi legli ljudi u... Nasreli vade ostro. Vade lega, ne mogu. Barovi, još jedan za njim imaš. Dvojica. Trojica. Trojica, trojica, jedan iza drveta, Andrej. Iza drveta izišli. Tu. Koliko imaš metak, Andrej? Još 183. Ukupno. Ulaga. Uuuu. Ovaj, dalje, ovaj je desno, brate, štora. Nije ovo, ovaj kalaš. Posrani kalaš. Evo. Vidi, EMK ili nešto. Desno jedno način. Znači, u glavu. Značiš. Ajde, gdje desno. Lezite, pičke, rečinci. Uđe ovo kill? Sedmi. Nije, nije gubi, nisi gubi, Andrej. Nisam, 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 sedmi. Da prebačim, imamo malaj kurac u puški. Tvoja noga, daj.
Kako je neprećen. Stavio naj... Nek čut čut. Kompenzator. Stavio se. Što kad svi znaju, cijelih devetorica znaju gdje ga je ostalo. Samo ne dajim da prilaze. Uuu, eno Gandri. Ja minjam ovaj. Čuvaj, move ili te oko tebe. Jes, majku im je ben. Makni kalaša, uzmi taj. Skar. Eno ga, Andreja. Kojem si bi zon, ubilo ga zon. Još ih ispred. Morat ćeš mrda, Totole. Evo još jedan čekin za Barovića. Znaš, da je iznad mene jedan. Znam. Ako ne više njih. Treba si tu bombu za njega da sačuvaš. To sam ja. Treba, ali što ću. Kritična je situacija. Brat može da ti skoči kroz prozor. I da pogine, ništa drugo. I da pogine. Gdje je? Boostaj se i samo bježi. Znaš što će ja doradi se? Blič, ko to gleda? Skučio je. Ima li first aid kako? Čemu? Eh ja, sleđa. Drugi. Bili su još trojica stari, gdje da rešim trojicu još jedan, mislim, lud, mak se. 8 kilova, bježi. Kakav igrač, ako? Sam od početka. Nisi od početka, tačno, umrlo je dvoje prije nas. Pida se zna, gdje se, brat, treba se ja na hilat, treba se ja uzeti vratit se u moju zgradicu. I onda se nahilati. Ali ovaj je bio sred polja, bog znači gdje on bio, kada bi ga vidio, ja bi krenuo da bižim s barijeru. Hajde. 3 meni skuad, start. Hajde. Hajde, ako proživite, duže od vama. Evo me. Što reći? Da, ako proživite, duže od vama 3 minuta. Igra mi se noće, si imate sreće i sreće. Znaš, to se meni pomalo igra sad. Znam, ali ga pali neću, igra se ga danas. E, i opet mi uca, ovaj crnjak od mape daje. Da vidiš, danas igra sam s Kolundžom jedan game, prosuha Kali na mid, i onaj. Nemam, iskočio mi je B signal u stranu. B, D sup. Joj, dođi dati. Iskočio mi ovaj ulaz za ovog on. Dođi da mi svijetliš, o? Ne vidim gdje ide ovo, majko. Kako sam dobar ovaj pubg, ovo je sprati. Gdje ćemo? Aj, virat ćete, ja ne mogu. Koki? E? Gdje ćemo? Aj, u kad? Igra li mi? Ne, ovo sve sad. Igra? Ne. Ne igra. A, sad ćemo safu koji imamo skočiti, što je ovo, brate. Mi smo trebali iskakat. Dobar. Gdje je pošao? Evo, tamo će ga izbačit će ga u vodu. Evo, disconnecta sam.
kamo Inter, on ju gasio kubita. Mora da ugasi kompjuter Jaško. Nije ga... Sigurno, to je sigurno. Ao, na terasu gornju od zgrade je padao, znaš nekako je pogodi. To je slučajno. Svega, nekako, ja sam gađan, na zgrado se je promašio. E, ima moju omiljenu pušku. Se čuje ova pumparica na daljinu, kada čuješ neki top kako razvaljuje. Alo? E? Učio mi se kompjuter, osrvo. Mislim da smo primijetili. Evo me za minut ulazim. Jel umro? Nije nam je bačilo onam u AFK, jeste li umro? Još ti žele? Ne. Neđe si. Pa, brate, mi ni neđe. U vodu ste pali, ali ne znam. Tebe ne davi ovdje. Hoću li skare? Bude moga da stignem do vas. Ih, a Bog mi si ti malo dobro. Tiš. Connecting Steam account to the new web. Kaka sa nogom uprijeh ovaj produžni ostane ugasio. To su meni svi kablovi pored kompjutera ne koristim onaj produžni na prekidač. I mene bez tebe. Svi su mi pored stola i koristim onaj ono kao lopo ono ima 5-6 slučaj za njih. A i meni, ali to tamo znaš često, ja ne znam kako se ga puno gondovati. Da sam htio da je provučem, ne bi sigurno. U cijelu zgradu od pušaka, Winchester i Trange, je bili vjerova. Znaš kad sam ja našao M-ku i imam, mogu se da vam peš 100 miganova. I skar sam našao. Sad ću ja lutam još jednu zgradu. U MP. U sljedeću zgradu uđoh s vrata Winchester i Trange. Gdje što je ovo? Evo je. Ovo si ti, jel? Mhm. Umro sam na strogom. Ajde izađi, jel? Čekaj, ima je koji. Imaš i koji? Ima je koji. Nismo sam, nisam sam ja, no i koki sam. A? Koki je sa mnom, nisam sam ja. Pa izađi to bojica ostrom. Da vas ne čekam sad 20 minuta ostrom. Nećemo čekat 20, jer ovdje ima ekipa 15. Sad ćemo da vidimo. Evo bomba. Čekaj. Ne znam kum, ja sam pukao bez veze da bi došao. Gdje su? Evo bombe bačaju. Evo ih, našao sam ih. Iza zgrade, sve. Sam vidio jedno ovdje, i evo ga prežim. Gdje ga je? Ne znam, brate. Ajde Andrej, popucaj se odmah preži se no. Preži on mene, brat. Pa daj mu mace onda. Evo ga. Ovaj kalaš. Je te ubio? Lijeve će ti daći. Kako? Evo ga, ovaj još jedan, mislim.
Ja rekao što je bilo ruša. Evo, muđe streamuje live. Streamuje live. Evo ja. Samo tebi fali još 299.999 subova da budete isti. Tamo. Ne, fali mi, ja imam 6, znači 999.994. Znaš da ti je muđe prve dvije godine ima 13 subscribera. Svaka mu čast. E, PewDiePie ima preko 6 miliona sad pa nikom ništa. Je srećen. I to je stiga prije neki dan. I če ja mislim? Nije, nije imao prije 2-3 dana. Ko? PewDiePie. Ovo koji ne. 61 milion ja mislim. A njemu ti je milion kao ništa. Njemu milion srećenka. Ma čovjek 18 milijardi pregleda. Ne znam, toliko ima sati gledanih da mislim ima 2-3 ljade godina sati. Znaš i da onaj. Šta sam ti? Idemo li opreko, ne možemo mi upreko. Gdje ćemo, Andrej? Birajte vi, Jan. Ja sam tu ubija. Ništa bez ovaj, ođem prvi. Uđa, svoja čekin da mi. Koki, gdje ćeš? Ajmo sa strane, ne gdje ćete li, meni je dosadno. Ajmo ga tu. Chicken dinner trenati. Evo ja prije pol sata, pa niko mene ne pominje. Pominjaka si nebitni kum. Mogu ti reći, on je bitan, on je bitan. Kako je on bitan da sam kum? Ja jes, jer im ima milijon subscribera. Na veze, neka ima da ih ima milijardu, znaš koliko meni interesuje. Znaš li kakav je igrač PUBG? Znači Andrej pa je sigurno 4 puta bolji. Evo ga jedan s nam. Dva s nam. Ekipa s nam. Ovo je ova velika. Moja, ova velika, na terasu sličen svesa. A tu se ja rekao. Se ja rekao. E jes, prvi sam stigao moj. Prate me ga ne sprati. Je li moguće da me noka? Dođi, dođi, ova jedan. Uđi u kuću, uđi u kuću. Uđi u kuću? A, tamo si. Gore je na ono nespratena. Ja imam pajsa, dođi. Jebote koliko diže ovo. Rak mi izio puške, u kuću nema. Uf, supresor se ne šađu, kelad. Nema puške. Eno ga, eno put. Upored vatru putu u kuću. Znam ja u koju kuću, bijelu ono upravo tamo. Nije na u žutu tu upored vas jednu. Ne vidio sam. I u bijelu. On najde me noka. Ja nemam ništa bez na šake da se bijem. Ja pištol imam sve, sam ja ne vjerujem. Evo ga. Ja imam pajser ostav. Evo je, tranđo. Evo ga. Ja, evo ne pištolje sve sad. Eto mi ja. Brown, jesi koga ovdje? Doktor. Da. Doktor si. Jedan manji osr. Čeka. Imam automatsku pušku sad. Koju? Evo ga. Gdje ga je? Magrlin mu to level 3 helmet, sram ti isti bilo, džukelo jedna, glupa.
A jebi ga kume, pregrabilo me srce. Aaaa, što učinje druže, mora je da nam sačuva helmet, sad je ovaj helmet 120 armor. Pa veve ti nje, brate mi. Gdje ovaj treći je? Evo level 2, čuvi se najbolji. Još ih mora bit. Čekaj, smo mu dvicu nokali bi. To je istina. Evo ja imam trenutno... Znate li moći što? Ok. Gdje ti je? Ok, ovaj reš etapu, sad li volazit? Nisu vi lutali mnogo, brat, lutaj to je kući ste, gdje su oni bili. Evo ti, level 2 torba, ođe gdje. Pa bio se, ja sam rekao da vam je tamo, jel? Ja se nisam koncentrir sa mnogo na lutanje, samo sam uzeo pištolju, ubih jednoga, mislim. On ima DP28, ja pištolju, ubih ga, jel ga sramot? Pobjega je neđe jedan, najde me noka odmah, na SUMP. Možda to jedan nigde, pa evo ja SUMP uzeo ju. Jel? Evo ga ja isto. A moj ima supris. Nagradio se helmet level 3. Nagradi mi helmet level 3 čovjek, ja ne budu vjerujem se. Pa imaš ga sad? Imamo, 120 armor ima, bolje da ga nema. Evo ga! Gdje? Pa klusur. Gdje ga? Čim čujem evo da... Ja mislim da bi red bi... A nema, ne taj kazni, koji je beton. Ma da bi se našao S2 kojom prediku. A? Da ima ja 25 metak. Ma neko da mi... Andrej, ima nešto za tebe ostrogom. A? Hvala ti brat. Treba ovo da se ne hilo. Evo sve škajder zajemku, ima koju zajemku. Ja nemam. Evo ti extended i flash. Ovaj je bio vamo među ove, ovaj je vamo luta bio. Dakle, ovaj je damo ovaj DP. Jesmo li? Ma ja bandaž. Ja izvadio bio da reload dam ovaj mitraljež, čuješ? DP, ja? E, nulo metaka imam na njega, ja ono da ga napunim, znaš? Kad nego ga ovaj šunja se, ja rekao, vadi moj MP, pušti DP. Pušti DPS. Nisti ga drago je kukuz. Dobro smo ih pokidali, majke. Ubi nini onoga stranđa, onda svakoga spasim. Stava sam bio bez... U supresor za M-ku iz ono... Kavaš tako, te sva. Dajte mi neku pušku s kojom mogu da ranim nekoga, ljudi. Samo kad bih našao automat, ima bih tri prigušene oružje ko se... Oh, 30. 30 drač. Ušine puške, ali patio da što nije puška, jel? E, majku ti jebe. Jel te rani? Yes. Kuku men. Mislio sam ovo da uradim. Aj. Nađi kuća kako viš. Kolon da guži. Imam 4 puta skopi supresor za automat. Spreman sam da ovaj, navršim kompenzaciju. Ostroga mi, ja ti, ako nađem skar, ako mi daš supresor za njega, možeš od mene da dobiješ čak i u majicu, vidiš i u naravno zastruzi. Imaš i su, a ništa. Ja imam full. Kako mi radi je pubuga nešto, izgleda je patch bi. Ja sam ga juče popravio, mislim. Ne, laguje mi, mrve, na novu mapu starču, na novu. Na ovu mapu mi ne laguje, kapi. Kapi, mrve ne. Ne osjećam ga, ovo je ljepota živa kako mi radio. Ali na staru, na novu. Bolje ne igrat. Red tont ili nešto? Ja imam. Ali nije džabe. Tebi treba, jel? Ne treba, ne. P!
Pazi bomba, pazi bomba, pazi bomba, slučajno je bati. Vidio sam. Slučajno, maj kuko pa, htio sam šakon da te opali. Ja pristupam ovoj zgrade, momci, ako pa ne znate, znajte da vas ludim. Da, nećeš sam odbranit ćemo te svim sredstvima. Ja imam vektoru sam. Aj samo što je ovo neko izvuk tamo se. Ili stavi još tu. Hvala mu za energy. Ugode je ovdje luta. Koki, imamo lijevo kuću. Vidio sam. Evo kompenzator za SMG. Daj mi goli, ako imaš dva, imam ovaj, kako zove vektor. Imam supresor, evo imam extended za automate, spreman sam da razmijem olevo 3 ranac. E, a vidim ko je ovo luta. Mi nini pancir nema. Što je ovo? Evo kao ovo? Kako ga? Strašno su, evo još imam dva supresora za automate, ja mislim da mom se... Daj mi, daj meni jedan. Supresor za SMG. Andrej. Oli? Treba mi automat za ova dva supresora, dva automata. Daj mi nešto da pucam, ovo. Imam dva supresora, spravo. Daj mi jedan. Pa ja mu tražim, ne da. Ali za automat. Daj mi jedan, ko daću ti zovem pre, ovdje. Aha, hoću. Evo ko hoće u MP. Hoće li ko u MP? Kompenzator. Ovo je ovdje, ostroga mi mrtva trka osnovna. Znaš kako se tada cilja u oku sa ovim 4 puta skopom, točno sam ti plus stavio. Ja tebi tačno ono između toga. Evo ti koki. Daj mi to. Ja imam supresor, evo imam supresor, alo imam supresor za snajper. Utekao sam ostrati. Nađu ti i supresor. Evo ti koki. Ja imam supresor isto i za snajper pa i tada sam, i za to sam spremno na minijem. Koki. Da. Evo ti ovo. Uf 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 uf. Nokan. Leđe, leđe, leđe. A Oli presta da pucaš majke. Mokad, jedan. Okle je puca. Evo ih hođi za drvat. On je baš mene naša. Neka, jedan je ovdje desno kod ove ekipe, koki čuvaj se. Evo nas, trojica od tebe je naša grvat. Evo ga ovdje. A oni će, ovi su kod, jedni su dvica. Dvica su kod drvat. Diži me. Veđi me neće zarašat kukavci. Imaš first aid ovaj? Ima med hit za tebe. Daj bro. Evo. Čuvaj se malo ovom, čuvaj se malo. Imaš i bombu, molim te. Imam ja. Bomba je idealna sad. Molim te. Gdje? Kod kipe, iza kipe su bez tebe. Gdje kipa? A, iza kipe? Iza kipe sjeca. Dobro, onda ne cilje. A ne mogu, okle, a nemoj da mi ovo radi, druži. Pen. Eee, vidi ovo, bez okle o mi reći. Ne znam. Maks je koga je bedan. Slagut mi je bio sve. Nikakav, ja sam najjače što se ima je vektor bilo. Maks je bliže. Na to vam ja velim, padam u gradove. Ne, ovo sa strane neće, povigatka je ovo ovako da selo ili prejak luta sa strane. Uzmeš znači. Rak mi iđi samo da sad budemo prelazili preko škole ili preko military, pa ćeš vidjeti gdje će brada skočit. Odmah vidiš. Odmah. Evo je ovo najljepša ulica u grad bez tebi. Znam. Ajde Andrej, stani da se trkamo. Oli. Čekaj. Odavde vidi, ođi. Stavi nogu na ovu liniju, točno bilo ovo. Ode koki. Čekaj, ej. Aj, čekaj. Dođe. 3, 4, sad. Je majku ti je mena 3 zikrame. Čekaj, ajde opet. Restart. 3, 4, sad. Stani.
Majku ti je meni. Dođi vam na frku odmah. Ajde meni strkajte. Ostao došem iz tvari, ja se skiduh iza frku. Zato se ja krenuo sam da se skidam i vidjeh 0-1. Ođi. Jeste mi ođi. A tu skačem po cijel dan kad igram solo, ajte ođi. Što bi skopali mene kada mogu njih, jel? Koki nije skočio strogo. Jeste skučio? A pa da on lagano stiže. Možda čak i prije vas. Imamo jednoga s nama. A ne možemo tri kuće, četiri kuće za nas projekta. Možemo. Što? Dvojica su s nama. Dosta je jedan da nađe dobar loot i da iskopa ove u zatvor i eto ti loot za devetor. Nisu vi s nama novu zatvor. Kugli, gdje ga je Daki? Spava. Vađi tamo, vidim ga s neba, vidim. Vas da spavne, a vas da nisi to mjesto skoro su ođe hola. Evo ga, skočio jedan u ovu zgradu. Skočio je ko bađi, evo ga, ja ću ga zamajavati. Gdje ćeš kuna? Evo, donađe jasno šapa i sirosu ga, ja ne mogu dira. Evo. Prepričit ću mu put. Nemoj da te pređi. Ja sam pajser i kosijer, vjerujte li? Ja nem. U kuću cijelu pajser i kosijer i radac i metaka. Malo. Ih, alo. Ne mogu pištolj da nađem, druži, su li obojice bit? Jesu na jedan, ja. Eto ga jedan pada tu, alo, vidi koliko ih pada sa padu, brano, tek sad. Kod nas? Ne, no, tamo vidi, malo na. Jedan je u kuću do mene. Do mene. Nemlad. Jesi, vidio sam gdje je pad, druži. Jesi, tamo ga i čujem se, sad. U koju kuću, Andrej? U ovu do mene. U ovu pored? A bi dosta već bio u nju i luta je 6 puta. Ajmo koki da ga probamo svi. A možda je nije, možda, a pa i za nje, ali ne znam je li u nju uša. Nije. To je najbolje, ja i u ringu. Ja moram je to tako. Gdje ste vuci? Daj, ostavi mi nešto. Ja da ti ostaje nešto, nemam med. Evo četiri puta skopalo. Daj meni ma. Naš, da ćeš ga vas da naći ovdje. Evo, help. Čekaj, alo. Alo, stani sekund, da dam nešto. Kugli, stani da dam nešto, ima za M-ku. Stani, evo dolje, ajde. U majku ti je. Mini 14. Daj mi taj četiri puta skop za mini. Imam i flash hider, ajde, neće ne zna tok mi puca, živote. Što ćeš ti? Jeste te čuo? Četiri puta skop za mini. Mrš. Da, mini imam, mini brat, mini. Da ih razvalim tamo u prizmu. Ajde, evo level 2. Ja nema čim, ali imate... Kako se pušku zato? Ima li ko PC6 ustrogati? Ja koristim. A koliko ih imaš? Malo. Ja nemam ni za polj metaka bez majke. Ajde imam 30 komada, daj mi još 30, ali? Nema bez 30. Ja nemam ljudi. Čuješ? Nemam. Ja ni za moj pištolj metaka. Andrej, daj mu tu tranđu. Evo ti pa, ako ti pomože što... Očičuš, daj samo ti daj kut. Jesi izbačio? Jesam, tamo neđe pozadio. Ah, kava Ivan, ljudi je nema moguće. U rupu nini, na dugo. Je li moguće da je čovjek izbačio u onaj? Baš čukio se tamo, a što pomoći ti na travu, pomoći ti na daljinu ođe, ili? A ne trava mi na daljinu, ja nešto imeću da se branim barem.
Sad ćemo mi naći nešto druža, ako si iđemo dolje. Samo da vidimo nekoga da proba ne napušti ovaj objekt. Kad mi rečeš hangar, to je u sredinu. Hangar lijevo je onaj tamo, hangar desno ovođe. Zgrada je onaj, zgrada izvišeno tamo. Nemoj da mi govoriš jednog. Koki će ga s pištoljem odavde ulaziti. Gdje s pištoljem, gdje nema meta kao njega, čuš kao s kljoca. Ne, laš. Evo ti. Nismo u grklu. Ni popo na vrh sami da ga bolje vide. Ne šekiraj se ti za Nini upada u rupu samo ako ga tako istini. Momci će li me nokat ako skočimo da ade nove pakete? Hoću sam. A? Što misliš Luki? Hoću 100%. Vidje ovdje kaja je. Nini, tebi ostavljam dužno odgovornost. Pokrivanje svec. A ostavi mi barem koji metak da te mogu pokrivat na duže stad. E, budi efikas. U, evo ti ovdje onaj. Extended mag. Za više metak. A nema ja to svec. Uzmi Nini. Ne pa, da ćemo Nini plus. Nema nikoga da ja vidim. Ovo je izluta. Vidji oklep. A ne da je izluta. Pogledaj oklep. Vidji mi jahnu kako mi se uklapa, ovo ne možeš me vidjeti. Jo, kalaš se iz. Da jo. Eto. Jo, je skajs. Jo, ti turisma tamo. Stiže. Jer mi sigurno da dolazim, a? Ne znam, brate, ja nisam vidio nikoga, ali... Nisam ni siguran da nikoga nema, jer su izlutali već. Polo su ostavili, ali znaš što je ovo. Ima, sigurno, ja sam vidio ne. Da, ko ima 5, 56 odnosno? Ja. Daj ovam, 30 metaka. Daj. I Andrej pokupi, jesi jel? Nisi ih ja uzim. 7 sam uzim. Daj mi! Evo ti ovdje 30 nini, uzet ću ti ja. Ostavio si mi ove druge, nisi 5-56. Ko je? Ti, nisi mi 5-56. Evo ti. Uf, ovdje je neko ubijen. Ubiven. Iha, first aid, bandaže, torba, 5-56, skar, sve kod ovoga ima. Daj torbu. A? Daj torbu. Nemam ni ja bez u... A imaš ti torbu. Ovo je dva rank ima. E, ovdje svaki put kad... Evo ti torba, ovdje kolunč. S vrata, lijevo, mislim desno i prvo... Ovamo vidjet ćeš u jednu vratu. Nije se ovdje... Evo ti onda... Evo first aid još jedan. Military vest level 3, ali odlačno. Nisu se ovdje mnogo na lutanje obrtali. No ne, samo smo pokupili puštu i lutali. No nisu. Evo ako... Ja imam full nabučan kalaš. E kada si imaš na nabučan? Ja ima. Imam sve ono najveće extended i to sve. Ovi polovi kukavaca što su pali ovdje nisi imali ništa. Pa evo ja sam zim. Ah, soli Andrej.
Kompenzator za kalaš, ima. Vi kako ih je poginulo, ođe, što je, evo UMP, ajmo. Evo, do trails. Koliko ih je popadalo, ođe, ja ne vjerujem. Svaku u sobu po 6 paketa, bi svaku. Možda su ovome gore. Ima ih još ođe, pazi što sam ti rekao. Evo da udala helmet. Koliko si izgubio healthy? Ba. Imam bandaž. Aj. Malo, jel? Malo. Ništa što jedan painkiller ne može riješiti. Ja sam first aid odmah uz usta. Evo, ođen su Andrej, pazi što ti je Bruda rekao. Ima li išta, ima li išta automatsko. Što ne uzeti, level 2 helmet ni. Drop ti se propaja, evo ti ođe, level 2 helmet. Molim tu uzmi. Gužva, u kraju opet gužvaju se svi. Ode nam kokios. Praci jebre mamu vam jebre. Pušti meni tu da lutaj, imam sreće, gledaj. Nema što ništa ja. To se... Kuću ja sam on srećan. Gdje će vam on ti sad odavljati? Ako nam bači paket neđe u buzinu. Mi smo u sred kruga majku kopa. Biće ođen krug na kraj, pazi što sam ti rekao. Nice. Samo bar molim ne bude u zatvor krug, druže, zato što mrzim po ovako po zgrada kad mi je kraj, jer nikad kraj. Jel može da te ubije neki početnik, samo će te prvi vidi. Ali je to ono... Se... Aj kolun, aj. Šunjanje, štekaj. Ajde, se čekaj, da se patnemo na vrhovih kula, on. I da iskopamo do zguno, ti nemaš skup. Pođi ti i tamo na drugu. Ma da vidim mali što bude. Nema, ja prošli put kad sam bio našao sam kit. Masu loot ima gore. Koliko? Masu. Šta ima? Ništa nema. Hoćemo li idemo Andrej odavde? Oj, popucao. E pucate vi, jel? Popucao majku, ne. Tačno znam ko je. Što je ovo, nismo sreli puno ljudi, jesmo. Oj, on je moj, jel? Nemam puno metaka za ove 5, 6. Pomislim da je karka na motranž. E, to je, pokazat ćete, poznat ćete. Maš, koliko tih 5, 6? 5, 5, 6. Ja imam 97. Jaš, 90. Nemaš. Daj mi 7, ili 3 mi daj, 3, 3, imamo skoro jedna. Ili... Daj mu 3,5, što? Slučajno, ne bače još jedan. Nema je. Maxo li mali? Maxo. Drž ga koki. Laže ova smrda. Uzvraću upucljav. Takvi smo preko velivade kagli meni gogubovi. Sada da naletimo na nekoga šravu da samo bi čuli puc. Samo 3 metka za tebe.
I to, ne nego ja bi stojao ovako iza Kolundže pa bi nas je nije metkom dvojicu ubio. Ali ona je šreo djelenog mala i žrtim. Viđ, bez mene Andrej stani ispred Kolundže da idemo svi ovako u redu sad. Ajde. E ovako on sam u red trčio jeme moj. Za ruke se drži. Eno vidim pušku sam. Dovolja pa opustim. Evo dopustim. Ođem kret. Ima li 5.56? Daj mi dopu, biste mi džegli. Što će ti to gom? Bolje no SKS ili. Nije krsta mi sve tog, SKS je prejak. Ima li G5.6 ljudi? No ima masu 7.62 ali ima već sniper, vrati što će mi bez snipera. Evo 5.56, ali ne znam kako da dođem do njih. Kako se popnemo ođe li? Andrej. Gdje? Čekaj. Ovako kašta je koki. Kako? Peštki šmoki. Čekaj, da idem ja vidio sam neku... Uzmi mi te 5.56 koki, jel? Jesi mi uzeto? Bravo. Ja vidio sam ja neku oružje, isto pored onih 5.56, gledaj ovo sam. Mogu preskočit se. M. Je dobra? Ne, no, baš. Ja, život bi da za dobro sad. Jesmo li u sve kruga, jesmo? Moram ubit nekoga, ako vidite ovo treće me da pucate ga u glavu, znate pravilo. Ako ga obrčite, pucamo mimo, ako, slušaj, ako ga... Obraza mi, ako obrčite čovjeka s level 3 helmetom i obrčite mu helmet, ja pucam na vas. Ja ću te reportat. Koga dače... Gdje? Evo ga kolim. Kako sam ga iznačinja, dva puta sam ga podio. Iznačinja si joj dobro vidio sad. Ne, bože sam gubio sad. Molim te, govori Stepeni. Pa čuješ je kola, brate, jesi normalno. Fino delete, fino delete ovaj loot. Da, dijelim sve što ima. Kako si znači njanove kuće. E, bogome su ih preluta, ali dobro može nisi. E, ali znaš što bez da mi trčimo potvoreno dok ne sretemo nekog da ubijem. Molim te, samo mi reći da sam ti ti gleda snimak. Onaj kaj ubio kudi je svim čestrkom. Ne. Andri. Gdje si pošao ti ubiti jer ti je ben budi. Nije ovaj kolum. Liđi kako smo se razdvojili. Svako na svoju bandu. Andre i Deđe smo već bili, jesmo. Znam. Što? Ne, ne, šaut. Ubrao tuneli koki, rak vizi. Ja si išao da se uzmem poziciju neku štekarsku. Čekaj, evo ga ovaj paket, idemo da me, ja idem na paket, pa si vidim. Bači ga meni, bači ga meni, molim. Gdje je paket? Dobre. Evo ga. Samo idemo, molim, neka pustinjava da bude, brate, dosadno. Ja. Na mene padao. Hoćete li papir kao makaze pa... Ja ću makaze.
Ja ću. Šta ćeš ti, Guki? Ja ću kamer. Ubit će me. Ja ću papir. Znači, tebe je dobio Nini. Ja Nini je... Evo ga kolima, evo ga kolima. Pregazim. Gdje ga je? Vidim, ide pravo na papir. Znaš li za koliko sam ga izbjegao, centimetar i to sam omrči. Još jedan auto desno, još auta, auta! Na sve strane, sto vi, nemojte mi prazi. Čekaj, ok, ajte vazvica kolima, vazvica kolima, a ja ću vi preživ, ajte. Ajde, pa da ne ću bili, jel? A, ne, no, ja trčim za ovom. Uđi, ja pak ti sveći. Uzeo ga je, uzeo ga je. Ovaj s džipom. Ubio sam ga. Bro. Ubio sam, ubio. Kakav sam doktor, družo, strogim. Uuu. Čekaj. Ok, odešem. Što ima, požurio. Premaču bez tebe. Jedni su izviše vas. Vidi, samo stavi koki. Daj, ima tako za ukrmaču kako je reload dade se dana, brate, vidiš to je ovo. Evo ga gore, evo ga gore. Vidim. Čekaj da mu priđem, priđem. Ja sam njega otvorio strogom. Nokao sam jedno onko paket. Jedna riješen ko paketa čovjetin. Daj man. Krosao sam ome i povao. Otvoren je ovaj osnovno. Ja se noga naču... Aha, evo ovaj već. Ja ne znam gdje. Izviše nas pravo gore uz brdu. Ne, 125 drvo. Obrče, brate. I jedan još omrčen. Bravo. Pobili smo ih sve majku ukopa. Ja ga bačio je smoke, ja grašam. Ufa. Ja te pokrivam, aj. Ajde. A neđe, kar, alo, kar. A kar, alo. Nemoj da mi bil. Nije, evo gođ. Evo ga vidi pred Andrej, na C. Ajde ti brate s ovom krmačom, probaj nešto. Ajde ga gore, gore. Ajde, mogu. Kako trese ova krmača, druže, ulevo 3 km. Auk, druže, bio ovaj. Bio je auk ovo, čuješ? Uf. Ajde ih biti. Čuješ koki jedan? Andrej, donesi mi... Čekaj, neka stani. Daj vade puške iz paketa, ljudi. I levo 3 helmet. Ja nemam bez 28 metaka, još majku kupam. Jedan je kod... Trša, ođe nispo. Jedan. Mati. Gandaj, cikmo. Mrtav sam ostavljeno. Nema me više. Uštekaj se. Moraš mi first aidom. Moraš uštekaj, samo se ti uštekne, neđe da nekog krš. Sad ću mi ja dat porci s ovom krmačom sve crvi. Nini, imaš ko mene ču. Idi ko mene. Jedan ubijen. Dođi Andrej, molim te, donesi mi nešto da se nešto radim. Dokad, još jedan. Aj, omrčio se ih, samo mi donesi nešto, imam skup, gazim ih ostrogan. Imaš ko mene medki. Oću, druže, ja sam dokad dvojicu. Samo ako mi znađe je treći. Ne mogu ići da me ne pričam. Eno ga Andrej. Gdje, na koliko? Aha. Na 185 od mene, ispred mene, gore, kod krša. Kod krša, jel? Evo kod krš? Vidiš i krš gdje pucam. Vidiš i krš u koji pucam. Ne.
Dođi ko mene, pravo od mene, od tebe ti je 280, ja mislim. 275, tako kaže. Evo ga, obrčim. Vidiš? Uff, nek stane, jel? Obrčim. Pusta, nas još jedan u meni, ovo je dinji. Dekta, Andrej. Ne, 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 ćeš sam. Daj, first aid. A, desno. Kaj, biđu dvije vatre što jesu. Ah, kale, može se sam... Ajde, digni me. Desno je. Bože, sačuvaj časni krst, brat. Ajmo, ma kako čuje išta, ne možete izi se... Kaj, moramo raditi, jemo je sve lijevo. Da je radimo samo lijeva slušajci i samo je lijevo. Nije, sad ima lijevu i desnu služeno, ne mogu da ostrogam i... Igram jer sam te čeka sat vremena ostroga mi. A što ću ja brate, ja sam bio dvojicu noka, što ću ja brate, da mogu ja između šest ekipa da se pucam nikako. I ovaj gdje je mene ubio nije bio, gdje si ti rekao? Jedan je bio desno, jedan je bio lijevo, dva dvojica lijevo, jedan dvojica desno, ne znam, potinili se, bili skuđi su bili, lijevo jedna ekipa bio. Da još jedno ću ni ne, mislim da neću igram više ovoga, No što ćeš? Ne znam, igram što sad, pa posto. Petak je kume ostrogom. Pa evo ću. Hoćete lola svi trojice flex? Ja sam za. Što ti znaš ko je najbolji trainer u gradu sam. A da me sačekate po Slovenu 10 minuta, hoću da... Odmore imao da se, jesi iznervirah. Samo ćemo ovaj koki jedan na jedan dok ti završi, dok ti završi. Ču napravim sok. Koki? Koki? E? Umiješ da graš zeda? A neke... Igramo zeda na zeda. Umiješ i Yasuo? Ne, ne ti ima. A? Mijem da ga igram, ali ga nemam. Imam to su koji su zanimljivi za jedan na jedan ostrogom. Majku kupa. Naprimjer, Andrej me nikad nije dobio jedan na jedan. Nikad živo. Ali sam, sve postane smiješno onoga trena kad se pika Darius u slogu. Ne možemo skočiti trika, nema. Možemo sve sad. Misliš? Ne mislim, no znam, jeste skočio i meni interesuje što vi mislite. Ođe osr... Andrej. Ha? Mogli smo lagano da skačemo u kuću pokojnoga Mitrovića osr. Slobodno mrat, ali... Nije to for, jel? Ajmo ove kući, sa ođe. Krenu, ođe. Ko je? Ovo je ovdje, pa možemo i ovdje ovdje. A kako ćeš brate, neko se meni skače u onaj. Dobro brate, nije niko skučio, nije niko skučio military, druža, ne vidim. Pa dobra, ne jednog, jedne gore su. Jesu, ne mogu oni bez military da žive i bolesnici. Isti kao ja, ostro. Uf, a što mi je izdilalo, fino sam sletio, majku ti jebe. Kako baga ovaj dvije. Neka šalim se to sa ja jedno što je. Što mu učin, njegov dva bobe bača. Danas se i koki je gađa znam. Svi nađao ste pušku bez ja pičke. Ej, imam još pušku ovih kuća ovog. Gdje? Čuvaj, evo. O, ima ja. Evo ih. Nemoj mene da tripuješ da ti glavu ne slomim. Lunje, jer ti ne bi nikad rekao evo ih, no prvo pucaš jedno minut pa rekeš evo ih. Ja vidim da je Boga mi... Uff. Mogu li da te gađem s pištoljima da ovdje, Andrik? Aj, probaj bez tebi. Blizu su ti pada. Uff. Omrči me ja da ne bi... Hm? Ovaj koki me bolest nije omrčio, više ne napravim.
Uuu, puca me neko. Nije ovo. Lako, on se zajebava kad smo jedini na ostrovo. A u barijeru smo, ovo niđe nema. Kakva gala, i to će se kod nas završiti? Ne. Ovo bi se suprili. Ali pušta, Andrej. Ostavi mi upravo u kuću, idi tamo kod Andreja. Mrš tamo. Mrš tamo. Ajde mrš od ovdje. Kad ufati malo. Mali. Evo MK ima su 5.56. Holografik, bandaže. Sve imamo danas osnovno. Samo mi torba fali. Evo ga, najjačiji pištolj. Danas sam gledao Shrouda 7 kg svojim pištoljima. Kako? A vjerujte mi. Iskoči ispred njega čovjek stranđa, ono mu samo radi tu tu tu. Helta mu ne skine osnovno. A jaka je bubic, ovdje je bio sres. Andrej Pajst. Ali torbe... Iđi. Imam najjače nešto. Što je to na šakuki? Iđi. Nemoj, bez tebu bit ćeš. Bili tu bil? Bit ćeš akumulao, nemaš helmet. I sve, sami nećeš dugo trajat. Ne ubićete šakomu. Nađe li ko kakvu pušku ostroga? Ja ovo ne pejman. Ja ima mem koji kavaš. Kasimo se, evo ko se ovom. Hoćemo li ići ovamo put, put zeba nije kraj. Ne znam, nam je ovdje. Ovo je sprda, među. Eto, ovo je torbo koji. Evo, daj, meni treba torbo. A nisam tebe pucao, mali, mrš od tole. Iću ti izrafala po noga. Evo gleda, evo gleda, nini ispratem. Aj kako bi si izbačio. Nemojte ostrogan. Nemojte više ovako ostrogan kad bude neko nećemo se obazirati. Ono enoga skvad koji je skvadio ne laže. Samo ga... Oli jedan dan Andrija i krcati sve toga da se podijelimo i za dva krša i da se pucamo. Uđ. Kaj aj dac. Kad smo mirali iz barijere odlučujemo da se pucamo. Ja ga pljaštim iz kar nije gromoču. Jer ti serviraj. Ješuš. Ajme, ne digni me, jako ću rekao noga, izvadi ih EM-ku iz bušini. Ovdje je bio neko masu otvorenih vrata. Čuvajte se, možda su još tu. Šalim se. Military vest. Ja nemam... Ovaj ran, mislim. Nikakav. Nija, nisam te level 2 ovdje. Evo, evo i ovdje level 2. Nećeš level 2, jel? Evo, staću doći. Ja imam mini 14. Tad
Treba li ti vektor? Debil. Ne pitan tebe ga. Baš tav ga bil. Mrš. Čoperujem. Pravi sam čoper. Sa kožno vektor, a? Harley Davidson. Da. No. E, samo Harley. Samo Harley je bez. Čekaj da stajem da mi ovo samo trčio su. Harley su po 20.000 kuma. Ah. Nisi. Najskuplji. A Harley ne je čamarkus. Ne, če je stvar ovo što može samo da ti trči. Ti klikneš i odmoraš se. Kako? Ili si ja, ili si kao ja pa si izuvaš. U 2 sata si izuvan. Da mi je helmet nać, rodio bi se. Nije meni. Ako hoći kalaš? Ima je next. Evo bomba za hitne slučaje. Dođe olnini, odi kalaš. Sad ću samo se čekati, evo imam i ođi kalaš. Ovdje je onaj vertikal, onaj za produženi šanžer za njeg. Evo holografik ođe. Kad mi reče daki holo. Kako? Da li ovo lutanje, ovo i lutamo za 10 sekundi. Naučili smo da lutamo, bravo mi. Evo ga bađi, neko mora numre. Ne znate nešto možemo, da se ne bi ubijali. Ne? Ovo. Čekaj, ajde da bi kuća ovdje. Ču da kalaš uzeti. Koki, ajde on put njega, ajde on put njega. Pa kad ga vidimo sve po njemu put zavis. Sve po njemu put, još ima ovaj mini čete. Gledaj kada ću da se da ga zrnemo. Aj Andrej da spucamo. Ne brate, no idemo. Dođite za ovoga bagje, ja ću ovdje da lutam, ovdje okolo. Uuuu. Dobro radi, taj će tako. Sveca mi sve to. Ne moj si sa mnom puca, čuviš. Jesu, ne moj si sa mnom puca, čuviš. Jeba, biti majku sam. A ti imaš skovu pustom? Nema bez radot, svet sam i svetu. Aj man četiri. Zna me taka koki da se puca s tobom usta tebe. Sad ću ti dati ja kad ti dođem. Emka dobra sredca. Ajmo da lutamo ljudi, ima ovdje vi smrdova, ovdje su skučili. Kako mu prosim u glavu bez tebe, nisam ti skinuo kacim? Yes. Iz metka se, prvi metak što sam pravio, a imka ne čapuš. Gdje je kruh? Pa ja velimo sramo taj put ovom. Levo 3 run, 4 put scope. Nekaj jedan batalion. Lini, opucajući ti. Ostalo ga mi neće naći, a te
A dužan sam ti jedno ranjavanje, no kad budeš četvrti neđe. A samo ovo budeš čuno. Evo, ovo je kući. Evo ga i kok istiže s prevoznim sredstvom. Evo, ovo je neka dače sumnjiva, alo. Dače parkira, da sve potvara, alo. I ovdje je sve potvaran. Ali imam helmet level 2. Ođe su sve sad. Gdje Andrej? Među ove kuće moraju biti. Jesu lamo kod mene? Ne znam brate, meni je kolima, evo ođe su, stani kolima. Opet smo u krusnu. Samo da mi se znamo gdje su ovi momci su. Znate li što ćemo? Ideo mi je fino, ođem kolima ostroga mi kojih je bilo. Pukao sam gube da daći. Imaš i kakav? Andrej. A? Imaš painkiller kakav? Imam. Daj. Thank you. Vas da kup. Ali ti i dalje stoji ono da će ti glavu prosud. Hoćemo li put military? Ne, idemo ovam ili ovam. A dovezite buggy i ovoga i motor. Ja, alo, imam kopija 56. Ooo, paket bez svakoga moramo do njega ići, ajde. Imam ja, ajde, neću ti sam rozi to. Zapamtim da koliko je da 302 da 305. A on puka se me gume kugne i maksim s nje on. Ajde, može. Neću stvar, imam motor bagi. Ajde, ne, ne, ajde, samo s bađim. To vrati, ajde, motor vrat. Začekajem. Izvrneš li nas? O, stroga mi ubiću te 100%. Ja vidim, on sveći za mi, začekaj me, o. Znači, ja izvrnim ako smiješ. Gdje je paket? Gdje je ovaj moj? Jedno ga vidi je uvod. Vidiš li? Ne vidim. To se je sad u formu. Možda više uvod da zvači. Brod. Jedno ga. Ali ih već brdo, gledaj ih već brdo, vidiš, hoćemo li? Ne, mi ćemo scope-ojmo li gađe. Ja nemam scope. Treće mi nije taj pada. Pano je još jedan bliže ovdje. Jes, pano je, evo. Kucaj, brod, kucaj. Samo brod buzi. Imaš Andrej ovih 5-6 metaka. Pucao nas neko Andrej. Odi, zbrodi. Bježi odavde. Onda si zapali brodja. Viga, šedet, razbio sam ja brode. Evo i plivaju druž. Imaš 5-5-6, što vidiš? Imaš, da. Daj. Oni plivaju, jer nemaju broda više, uništio si broda. Sam moraju isplivati, jel? Aha. No, ne na stijene vozi. Evo ga ovaj brod, ovamo. A oni su već krenuli da plivaju put ovom. Ne plivaju putom, no putamo 100%.
patrolira ovu. Andrej, vrti to. Vozi me u ne kuće da nađem 56. A ovo je stano. Edo ga, vidi gdje. Jeba sa ti. Gdje ga je? Na, stani bak se odrezi. Pusti čud. A, sad smosta, sad smosta, sad smosta. Smosta, smosta, smosta. Ajde, Koki, dođi, dođi ajde za nas tim brodom, dođi za nas tim brodom. Hrani me. Ja, veli, Koki, dođi za nas tim brodom. Nokali su. Bravo, Andrej, dobro si ovo odradio. Ja, veli, Koki, dođi. Ja, veli, dođi za nas tim brodom, on ode na paket. Kako me ranjavaju, jel mi reći uvodim? Jedno je na 320. N24. Jel tamo, jesi mi zluta? Ne. Ali je li u paket? Je li u paket? Ne. No, me ubio ovaj N24, ne znamo. Jedno je na drugu stranu tamo, vidiš? Jel? Ne, ne znam kako, ali nisu oni, to im je ekipa bil. Ne da su. Andaj, napisno, nije ođe. Enga, enga. Prosuće, ja ne znaš što ide. Andri. Ajde, mam iz ovoga broda da se skrinim, ovoga puktu. Imaš šur, ne? Stara, ovaj ima M24 snajper u sobi. Kako mu je sad zabavno da nas gađio. Kako, kod se? Ne mjesto kako, da što je meni glavno sad. Sleđate putom, nismo onda. Ajde, gdje? Da, nisprivamo mlađno je Steam. Ovo pucaju se s tri obale. Opet poginuli smo zbog paketa. Kako on uspiva da me pogodi i nije mjesto, znaš? Brate, svaka mučanska može uvodu pogoditi. Znači, kapu gusti. A kamo li ti izađeš na kukatu? Da ćeš finiš nisam. Evo. Bože se ču. Moram baš vidjet kako me pogodio srbi. Moram ja. Eču kako tebe ti vrglave, miran stoja. Ja dosta je s... Dosta je s... Ovoga. Bubuga. Sad ću ja doći.